Obećala sam priču o odbojci na početku našeg druženja, kao što sam uvek radila kada su se u studiju nalazili predstavnici odbojkaškog kluba Niš. Kao što sam uvek govorila, reći ću i sada, mi smo ovog jutra u trendu, a oni su ove sezone u trendu zato što su oni vicešampioni države. Odbojkaško prvenstvo je prekinuto u sredu, prvak je Vojvodina, a vicešampion odbojkaški klub Niš. Tim povodom naš gost ovog jutra je predsednik odbojkaškog kluba Niš, gospodin Milan Pešić. Gospodine Pešiću, dobro jutro i dobrodošli u studiju Niške televizije. Dobro jutro, bolje vas naša. Evo, kakvi su utisci? Vicešampioni države preko trnja do zvezda, moglo bi se reći. Pa jeste, za samo godinu dana iz druge lige doći u super ligu i napraviti ovakav uspeh. Mislim da se ovome niko nije nadao, a da smo eto mi iznenadili ne samo Zvezdu, Partizana, Mladog Radnika, već i Vojvodinu dva puta kod kuće pobedili, tako da smo pokazali da smo cele sezone bili jedna dobra, kvalitetna ekipa. Mogli smo da igramo sa svakom ekipom u ligi, a da je to pritom, moram da kažem da smo imali dosta skromni budžet u početku od svih ekipa, to je u ovom trenutku sada ispravljeno u ovoj godini, ali eto kažem da jednostavno od, baš bukvalno od trnja do zvezda doći za samo godinu dana, mislim da je to nevjerovatan uspeh i istorijski uspeh pre svega za odbojkaški klub Niša. Pričat ćemo posle o polufinalu Kupa Srbije. Ono što mene interesuje, da li ste možda priželjkivali da se prvenstvo nastavi u nekom trenutku? Mnogi su verovali da Niš ipak može da iznenadi Vojvodinu i eto da se bori za titulu. Pa sagledavajući sve, mislim da ekipa Niša imala ove sezone jako kvalitetne igrače. Mislim da smo mogli da se borimo sa Vojvodinom. Osim toga što je Vojvodina jednostavno ozbiljna ekipa sa desetostruko većim budžetom bilo u ovoj godini od nas, sa jako velikom organizacijom, ali eto kažem, nisu uvek novac i neke stvari presudne od želje jednostavno za pobedom. Mi smo to pokazali dva puta da možemo da igramo sa Vojvodinom, da nam nije problem, da jednostavno se ne plašimo njih. Imali smo kvalitetni igrače. Na početku sezone smo pogodili sa strancima. Moram da kažem da smo tu izuzetno dobro odreagovali, da smo skautirali, doveli dva jako dobra stranca, da to jednostavno njima nije pošlo za rukom i da smo imali dobru ekipu. Oni su igrali na nekoliko fronta, mi smo se usredsredili na to da igramo ligu, dali maksimum od nas u kupu. Za 2-3 poena nismo otišli u to finale, ali kažem, jako, jako dobra sezona za nas. Odbojkaški klub Vojvodina je klub sa velikom tradicijom i nama je čast bila da se nadmećemo sa tako jednim velikim klubom. U toku vanrednog stanja i predsednik Gajić i sekretar Ivan su zajedno kontaktirali sve klubove, razgovarali sa nama o tome šta je možda najbolje i za klubove, a i za savez. Ja sam još pre jedno mesec dana znao da će se ovako završiti prvenstvo i moram da vam kažem da ko zna šta bi tu bilo, ali kažem, Vojvodina je jedan klub koji ima pre svega dugačku klupu i mi smo u onom trenutku tada imali povređenog Jovića, zadnje dve utakmice maltene igrali bez njega i ne mogu da kažem da li bi oni pobedili ili mi, ali eto, moram da kažem da sam zadovoljan ovakvom sezonom, da jednostavno kada dođete iz druge lige, uđete u Superligu i napravite ovako jedan dobar i kvalitetan uspeh. Mislim da je to za svaku pohvalu, pre svega za momke koji su ovu sezonu odradili na najvišem nivou i za našeg trenera Dragana Svetozarevića. Ja uvek pominjem zato što sam jednostavno zadivljen i načinom na kojem on radi i odnosu prema utakmicama, prema treningu, prema jednostavno svim ono što se dešava u klubu.
Da vam je neko ponudio na početku sezone ovakav plasman, da li bi se prihvatili? Da su nam dali četvrto mesto, mi bi prihvatili, ali eto, ove godine još jedna novina, država je stala iz svih odbojkaških klubova koji će igrati u Evropi i dobra je stvar što ćemo mi igrati u Kupu CEVA. Ono što je naša stvar da napravimo što bolju ekipu kako bi mogli da ostanemo što duže u tom kupu. Ispadanjem iz tog kupa se ne završava evropski put, nego jednostavno prelazimo u ligu, u Challenge kup koji se nastavlja da se igra tako da postoji mogućnost da odigramo par utakmica i u inostranstvu i ovde. Ja moram da kažem da, zahvaljujući državi, pomoći predsednika, da smo jednostavno u mogućnosti da ove godine sve troškove plati država, to jest savez naš preko države i da mi nećemo imati nikakvih troškova kada je u pitanju organizacije i odlazak na same te evropske utakmice. Ono što mene interesuje, rekli ste da stvorite tim, da li to znači da zadržite kostur koji je trenutno u odbojkaškom klubu Niš i da dovedete još neki igrača? Pa zadržati kostur znači ostaviti ove igrače koji su u ovoj godini nosioci igre. Mi smo imali dva stranca, još uvek nismo načisto šta će se desiti. Oni su još uvek u Nišu, jer samom činjenicom da su granice zatvorene dva dana posle naše poslednje utakmice, mi nismo mogli da im obezbedimo povratak u njihove zemlje. Oni su tu sa nama, nisu trenirali, ali planiramo da od naredne nedelje krenemo sa nekim radom u teretani i da se polako pokreće taj, da kažem, kostur ekipe za neke, nekima ćemo se zahvaliti, neke ćemo ostaviti i u narednoj sezoni da budu kod nas, ali eto, kažem, potrudit ćemo se da napravimo kvalitetnu ekipu, da jednostavno možemo da pariramo tim ekipama s kojima bi igrali eventualno u Evropi. Novac koji bi trebali da izdvojimo za takmičenje, potrudit ćemo se da dovedemo najbolja pojačanja, ono što je moguće u ovom trenutku, a mislim da će biti moguće jer će verovatno doći do recesije u nekim ligama. Već sad se zna da jednostavno možda Rumunska liga, da možda Nemačka, da možda još par liga neće biti tako kvalitetni i bit će puno ponude kada su u pitanju naši domaći igrači. Što je jako dobro, mislim, i za srpsku odbojku i mislim da će ove godine sama liga biti još kvalitetnija. I još jača nego što je bila. Ono što mene interesuje, eto da prokomentarišete, odbojka je prva u Srbiji koja je rekla dosta, prvenstvo je okončano, a gledano odbojka je sport gde možda ima manje kontakta nego što je to u rukometu ili u fudbalu. Imamo neke najave da će se fudbal vratiti na terene širom Srbije krajem maja, 23. maja ili 1. jun, pa eto da prokomentarišete. Pa fudbal je najbitnija sporedna stvar. I mislim da su oni jako puno vezani za televizijske prenose, što sa nama nije slučaj. Mi smo ostali verni RTS-u i nekako kao savez i kao samo odbojka, nismo ograničavani ni u jednom momentu da mi nešto sad moramo da igramo. Ovo nije presedan i za vreme rata 99. godine je isto ovako učinjeno. Kažem, i predsednik Gajić i Ivan Stanković su oni razgovarali s nama, jednostavno su od nas tražili neko rešenje. Sa svakim klubom je razgovarano, siguran sam da je ovo neko najkvalitetnije rešenje. Prvo, imali bi previše troškova. Sada dolazi, ajde recimo da smo mogli da uđemo 1. juna u salu, pod uslovom da se sve ovo završi kako treba. I da sale budu dostupne, jer su pretvorene u COVID bolnice. Znači, pod uslovom onda morate da imate jedno pet nedelja, minimum pet nedelja pripremnog perioda, da biste odigrali nekih mesec dana. To su vam dodatni troškovi, to vam je dodatno angažovanje svih u klubu i opet ćete ligu završiti negde krajem jula, a znamo da za kvalitetan
početak sezone je potrebno negde 9-10 nedelja da se krene, da se pripremimo, tako da bi iz lige odmah išli u novu sezonu. Mislim da je to bespotrebno, ali eto, kažem, predsednik Odbojkaškog saveza Srbije se konsultovao sa svim klubovima, ništa to nije. Svi smo se negde izjasnili da je ok, da je to normalno. Mi smo zaslužili to drugo mesto jer smo jednostavno mnogo bežali i Požarecu i Partizanu, čak nekih četiri utakmica, četiri pobeda smo bili bolji od njih. Vojvodina je bila dve bolje od nas, kažem, u play-offu bi bilo sve moguće. Mi smo imali i prilike da negde u sezoni budemo prvi, čak smo u dva, tri navrata i bili na prvo mesto, ali eto, kažem, to je, borili smo se cele sezone, nije ovo ništa nezasluženo. Momci su stvarno dali maksimum od sebe, odigrali fenomenalnu sezonu, sve je, da kažem, negde štimalo, u svaki šraf je bio tu na najboljem mestu, tako da mislim da je ovo sve zasluženo, a što se tiče fudbala, verovatno će oni morati da nastave. Da, ima oni koji moraju da igraju. Ono što mene interesuje jeste finansijska situacija. Više puta smo pričali da Odbojkaški klub Niš posluje stabilno. I ono što mene sad interesuje, da li u ovim trenucima poslujete stabilno, jer se mnogi niški klubovi žale da ne znaju kako će da reše ovu situaciju koja je nastala sad sa COVID-19. Kakva je situacija u vašem klubu? Pa, kao i u svim klubovima, znači, situacija nije na zavidnom nivou, ali ja moram da kažem da smo mi u proteklom periodu imali jako veliku pomoć i gradonačelnika i gradskog većnika, da su oni imali razumevanja za jednostavno Odbojkaški klub Niš i da smo mi u proteklom periodu pokušali da sva dugovanja koje imamo iz nekih prethodnih godina rešimo. Ja sam i prošlog puta kad sam gostao kod vas rekao da imamo još jedan sudski proces koji vodimo i koji očekujem da se u toku 2020. završi, iz 2013. godine, inače, da se zna. Znači, kada budemo to završili, mi smo raskrstili sa svim dugovanjima iz prošlosti. Naravno, kao i svi klubovi, imamo dugovanja, ali to su dugovanja iz ove sezone. Znači, dugovanja iz nekih prethodnih godina ne postoje. To smo rešili u prethodnom periodu. Potrudili smo se da stabilno poslujemo, da se prostirimo onoliko koliko nam je dug guber i jednostavno da imamo stabilne finansije. Mislim da smo u velikom delu to uspeli. Kažem sad, u ovom periodu dok je na snazi, mi nismo povlačili nikakva sredstva od grada, ali eto, nije ni bilo potrebe. A kažem opet, tu su nam ta tri stranca. Oni su ostali u Srbiji. Jednostavno i na hranu i na spavanje su kod nas, ali eto, tako je situacija trenutno. Bitno da smo svi živi i zdravi, da trener se čuje sa svim igračima, da su oni okej, da su im porodice okej, i to je u ovom trenutku za nas bilo najbitnije. U krajnjem slučaju to je najbitnije za sve ljude u ovom trenutku. Tako je. Pre nego što postavim naredno pitanje, hoću još jednom da kažem gledalcima da se vratim da istorijski uspeh učešće u polufinalu Kupa Srbije. Znamo da je falilo par poena da vi odete u finale. Vojvodina je bila protivnik. Kako su očekivanja za narednu sezonu? Da li je nezahvalno govoriti o toga? Ajde, želje. Mislim, ciljevi, rekli ste da vam je neko ponudio četvrto mesto da biste prihvatili. Kakve su želje za narednu sezonu? Verujem da će pripreme krenuti upravo sada kada država bude dozvolila da se krene sa tim pripremama, kada su u pitanju ti sportovi koji se igraju u dvoranama. Pa ova sezona će biti jako duga, zato što će se, čini mi se, tri nedelje ranije krenuti sa sezonom. I već ukoliko Evropa to bude stabilizovala kompletno ovu situaciju, već u novembru kreću te utakmice evropskog ranga. Mi, ono što je na nama, da napravimo ekipu
koja će se sastojati u 14 kvalitetnih pojedinaca, da u svakom trenutku možemo da odreagujemo, da ukoliko bude bilo potrebe ili ukoliko, ne daj Bože, se neko povredi, da jednostavno imamo zamenu za svako mesto. To je ono što je cilj, znači napraviti jednu respektabilnu ekipu koja će imati mogućnosti da se u Evropi bori, naravno ne sa najvećim klubovima i ne sa najjačim ligama, ali jednostavno da eto, budemo prisutni na toj evropskoj sceni. Dobar i kvalitetan klub razmišlja o novoj sezoni već početkom ove tekuće sezone i mi smo već u drugom delu krenuli da razmišljamo šta bi to možda bilo dobro za naš klub. I ono što je doneta odluka, to je da nećemo više imati ugovore i to smo u ovoj sezoni donekle i uspeli. Da nećemo otvorene više ugovore. Otvorene ugovore. Jednostavno tražit ćemo neke igrače koji će biti kod nas bar 2-3 sezone. Zašto je to zašto je to cilj? Prvo zato što Niš ima trenutno stabilne financije, kažem, nemamo nekih dugovanja iz ranijih perioda i možemo to da priuštimo sebi, to je prva stvar. Druga stvar je zato što imamo kvalitetnog trenera koji može da od nekog poluproizvoda, da kažem, poluigrača, dovede igrača do nekog, ako ima predispozicija, dovede do nekog višeg nivoa i da taj do igrač... Do maksimuma njegovog. Je, i da taj igrač ostane kod nas, da kažem, jedne sezone da se uči, druge da igra u punom kapacitetu i da imamo mogućnost da nekog od igrača u trećoj sezoni, ukoliko nam nije potreban, ustupimo u nekom drugom klubu za obeštećenje. Mislim da svi klubovi moraju tako da razmišljaju, jer jednostavno neće biti pomoći doveka od države, to je sigurno, i da jednostavno mi moramo da se okrenemo ka tržištu. Ono što je druga stvar na koju moramo obratiti pažnju, to je taj mlađi pogon. Pre godinu dana čini mi se da smo imali možda nekih 10-12, možda i malo više juniora. Ove sezone smo mi odlučili da napravimo ozbiljan pomladak, tako da smo napravili 4 kategorije. Znači, mlađi pioniri, pioniri, kadeti i juniori koji su imali kvalitetne treninge sa dobrim trenerom, koji su igrali ligu, jednostavno stasavali, takmičili se i mislim da ćemo imati mogućnost da u nekom budućem periodu iz podmlatka našeg dovedemo par igrača koji će biti okosnica ove ekipe. Onda smo se odlučili da normalno Nišlije koje su tu, Stojković i Jović, da oni budu tu i dalje sa nama, da jednostavno pokušamo da i njih dovedemo na jedan viši nivo, naravno treningom, i da ih motivišemo da zajedno napravimo jedan uspešan klub. Cilj kluba je naravno da više nikad ne ispadne iz Superlige, da se svake godine borimo za taj play-off i za, da kažem, izlazak u Evropu. Sad, pitanje je šta ćemo od svega toga uspeti. Mi smo hendikepirani u onom delu jer nemamo mogućnost za neke velike sponzore. Imamo prijatelje kluba, imamo ljude koji nam pomažu, ali to nije kao što je MTS sponzor ili kao što je NIS sponzor Vojvodini. Ali kažem, eto, imamo veliku podršku i gradonačelnika i većnika i iz tih razloga smo i uspeli da stabilizujemo klub. Oni su imali poverenje u nas, mi smo imali poverenje u njih. Stabilizovali smo klub i napravili ovakav rezultat. Nadam se da ćemo u narednoj sezoni se opet boriti za neko visoko mesto, a ako se ukaže prilika, odredimo dobar scouting, ko zna. Gospodine Pešiću, hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam. Ja se nadam da ćemo se vidjeti u nekom narednom periodu, da nas pozovete kada krenete da trenirate, pa da malo vidimo i sa igračima kakvi su njihovi utisci, jer su oni najzaslužniji za ovaj uspeh i da ćemo
sledeće sezone moći da gledamo jedan pravi evropski Niš. Ja se nadam da će tako biti. Hvala vam još jednom. Hvala.